Gaši se namešta, gaši, kakav gol! 0-1, Basel vodi, 33. minut meča, fenomenalan udarac. Au, sjajno je ovo bilo, kakva golčina, mladi golman ekipe Lucerna nije video uopšte loptu, kakva je ovo bomba bila, fenomenalna. Zaista, 17. gol ove sezone i da li se neko uopšte seća Muhameda Salaha, eto tako bi mogli da pričamo. 0-3, pa neverovatno, Schalke Zengaši, kakav šahmat za 3 minuta. Basel postiže još 2 gola u drugom poluvremenu i čini mi se da na ovaj način zaista sada stavlja bukvalno tačku na ovaj duel. Ne vidim način da se Lucen izvuče iz velikih, velikih problema. 0-3, zaista neverovatno. Neverovatno, evo šta se desilo. Adama Traore je bio čovek koji je prekinuo ovo dodavanje. Schalke Zengaši je prošao napred i gledajte kakav dupli pas je odigrao Prilem Bolo sa njim. Gaši to maestralno koristi i postiže pogodak, dakle, spoljnom. Vrlo lepo, njegovo 18. čak gol.